Moje prvo obraćanje iz novog studija. Iz studija Sat na ruci shopa. Kao što možete da vidite, postavili smo novi setup i menjat ćemo ga iz videa u video. Nije ovo nešto što će ostati zauvek ovako. Ova slika ovde stoji sve dok se ne okači na zid, a danas ima posebnu težinu jer pričam o mom Zenitu. Sat je stigao, nosio sam ga prethodnih nedelja, uvideo sam sve prednosti mane tog sata, evo ga ovde na ruci, i neki su bili u pravu, neki su uspeli da pogode, neki nisu. Mnogi su mislili da ću otići na Defy seriju ili ću odabrati Chronomaster Original, ali ću vam reći da je bila mrtva trka između njega i Chronomaster Sport serije. Ono što sam na kraju doneo kao odluku, moram da povrnem rukave da se dugma ne bi sve vreme čula, ono što je prevagnulo jesu sitni detalji, ali o tome ću pričati u današnjem videu. Od pre par nedelja sam ponosni vlasnik Zenitovog Chronomaster Sport 41 hronografa, jednog od najpoznatijih hronografa u svetu satova. Pa da počnemo ovu jedinstvenu, detaljnu i iskrenu recenziju o mom novom satu. Naime, ovaj sat se proizvodi u čeliku, pokreće ga automatski in-house El Primero kalibar i sve detalje o njemu ćete saznati kroz ovaj video, ali više želim da posvetim pažnju u tome zašto sam njega izabrao, zašto ne Chronomaster Original koji je, ajde da kažem tako, kulteni sat, mnogo duže postoji i kada kažete Zenit El Primero vi pomislite na ovaj sat, ne pomislite na ovo. Odnosno, ljudi koji su tek ušli u svet satova će prvo pomisliti na sport seriju, međutim ovo je OG. Original, Chronomaster Original. Dolazi na ovoj ledar šupljikastoj narukvici koja je po mom skromnom mišljenju jedna od najlepših vintage inspirisanih narukvica danas u svetu satova. Međutim, ono što me je kod ovog modela odbilo kada sam ga probao jeste njegova debljina. On je u 37 mm, visok 14 mm, što je ista visina kućišta kao i na Chronomaster Sport seriji koja ima prečnik od 4 mm više. Drugi problem jeste detalj između kućišta lugova i same narukvice, end linkova, koji je onako šupljikast, veliki. Kada stavite sat na ruku, deluje da ima prostora između same narukvice i tih lugova. Pričam o ovom ovde delu, pogotovo kada ga stavite na ruku, taj moment je mnogo izraženiji. Dok kod Chronomaster Sport serije, kod koje lugovi kreću na dole, end linkovi se lepo nastavljaju na narukvicu i narukvica od 3 linka lepo oblikuje zglob i nema tih šupljikastih prostora. Iz tog razloga, odnosno iz čisto praktičnih i vizualnih razloga kada se sat nosi na ruci, odabrao sam da moj prvi Zenit bude ovaj El Primero Chronomaster Sport u 41 mm prečniku. Ovo je kultni sat, ne kažem ne, verovatno ću nekad u budućnosti posjedovati njihov triple kalendar koji je zapravo moj omiljeni Chronomaster Original, ali o tom potom. Danas pričam o mom iskustvu nošenja i svim prednostima i manama ovog sata. Prva i osnovna stvar o kojoj ću pričati jeste Daytona Lookalike, odnosno zašto ovaj sat podsjeća na Daytonu. Čovjek koji je dizajnirao keramičku Daytonu za Rolex prešao je u Zenit pre jedno par godina i za Zenit je dizajnirao ovaj prelepi sat. Od tuda imamo ovu povezanost i sličnost, ali sve ostalo nema veze sa vezom. Odnosno, ova narukvica je, primjera radi, malo slabije kvaliteta, odnosno Rolexovu narukvicu, koja je kultnija. Kopča je na ovom satu, ajde da kažem, ne najkvalitetniji detalj, međutim, Zenit je to promenio ove godine sa novom serijom, Chronomaster Sport Skeleton. Uradili su novu Zen Clasp kopču, koja je neverovatno kvalitetna i zapravo tako treba da izgleda kopča na satu koji košta 15-16 hiljada evra. Ovaj sat je malo jeftiniji u Zenitovim radnjama. Cena je zavisno od retailera negde oko 12-13 hiljada evra, što ga zaista čini veoma dobrom kupovinom, jer se u njemu nalazi El Primero 3600. Ovo je visokofrekventni kalibar koji radi na 36.000 vibracija po času, ima rezervu rada od 60 časova, što ga čini odličnim satom koji ne nosite, na primjer, za vikend, ostavite u petak, pokupite u ponedeljak, on nastavi da radi. Preciznost je neverovatna, vodootpornost sata je 100 metara, što znači da je, ajde da kažem, sportski sat za svaki dan. I ovo je moj prvi hronograf u kolekciji. Verovali ili ne, do sada sam sve težio tim vintage dress satovima ili mikrobrendovima koji nisu hronografi. Ovo je prvi hronograf i, kao što bi se reklo, prvo po muško. Ni manje ni više El Primero. Njegova centralno postavljena hronosekundara opisuje pun krug na ciferu za 10 sekundi, što govori samo o tome koliko je ovaj kalibar sposoban, jak, pouzdan, izdržljiv i drugačiji. I kada ga poredimo sa Daytonom, od koje ne možemo da pobegnemo jednostavno, ovo je kvalitetni mehanizam. Neuporedivo kvalitetniji. Što se samo kućišta tiče, odabrao sam 41 mm, jer na ruci to ne izgleda toliko veliko, pre svega što
ga ovaj crni keramički bezel onako sabije i čini ga manjim nego što bi to trebalo, a najviše mi se dopadaju podbrojčanici. To su kultni Zenitovi podbrojčanici u 3 različite nijanse. Imamo sivu, antracit i plavu boju podbrojčanika, odnosno hrono podbrojčanika. Mala sekundara se nalazi na podbrojčaniku u poziciji 9. Veoma lep layout i ono što Zenit, kao što možete i ovde da vidite, na poziciji 4.30, kako oni nazivaju, zadržava funkciju datuma na hronografima. Moje skromno mišljenje kaže da funkcija datuma nije najpotrebnija funkcija na hronografima, iskreno budem, ali Zenit ga je i ovde veoma lepo spakovao, kao i na Chronomaster Original seriji sa belom podlogom, na belom ciferu, delo je gotovo neprimetno. Može da bude korisna, zapravo funkcija datuma je najkorisnija svakodnevna funkcija, funkcija koju koristite svakog dana na satovima, iz tog razloga je ok. Ali mene ako pitate, zapravo bih volio da vidim u budućnosti Zenitov Chronomaster, bilo koji, da li je to Original, da li je to Sport, bez funkcije datuma. Ništa to ne menja, osim možda par detalja u mehanizmu, možda uspe da smanji debljinu kućišta, koju možda ljudi najviše zameraju. Ali, 13,6 mm debljine sa 41 mm prečnika kućišta funkcioniše. Zaista izgleda skladno na ruci, zato ga ne skidam sve vreme dok ovo pričam, čisto da vidite kako to izgleda. Mushroom pušeri su odlični, korunica je nazubljena, ima Zenitov logo i sve ono što zapravo Zenit treba da vam donese, tu luksuznu završnu obradu na kućištu. Zadovoljan sam koliko je sat otporan, koliko je otporan na svakodnevno nošenje. Kopča je uska, imamo suženje narukvice ka kopči, što je za mene neophodno, jer da je kopča iste širine kao i lag to lag, odnosno razdaljena između lugova, bila bi prevelika. Ovako je skladna, ok, ali Zen Clasp koji se radi na novim skeletom modelima je daleko kvalitetniji. Činjenica. Gde ovaj sat pripada u mojoj kolekciji? Pripada u onim trenucima kada želim da nosim nešto lepo, pouzdano i svakog dana. Kada sam u ovoj prodavnici, kada sam u radnji, pokušavam da menjam tu naviku i da nosim brendove zapravo koje prodajem u Sat na ruci shopu, pa tu često menjam Jemu, Esku i Doksu. Međutim, ne mogu da se otrgnem utisku da posjedujem Zenit i da mogu da nosim svaki dan El Primero na ruci. Iz tog razloga to radim posljednjih 7 do 10 dana i prezadovoljan sam, kažem, satom. Ima fino podešavanje na samoj kopči, 4 različite rupice za podešavanje veličine, što je veoma korisno, odnosno neophodno kod sportskih satova, naročito leti, jer kada dođe ovaj period godine kada je napolju 35 stepeni, vlažnost oko 60%, ruka prirodno otekne i onda mi je dovoljno samo da skinem i uz pomoć čačkalice u par sekundi podesim veličinu zgloba, odnosno proširim ili suzim. Narukvica dolazi pune dužine, ja sam skinuo tačnije 3 linka sa ove narukvice i sa finom podešavanja sam spustio sa prve na 3. rupicu i to sada na mom zglobu izgleda sasvim dobro. Hronograf ne koristim često jer zapravo sam i mišljenja i stava da hronografi ne treba da budu upaljeni na vašim satovima. Ukoliko posjedujete automatski, odnosno mehanički sat, nemojte hronograf paliti, nemojte da vam radi 24/7. Ukoliko se isprazni rezerva rada, a vi niste ugasili hronograf, to može negativno da utiče na sam mehanizam. Tako da hronograf generalno ne palim, odnosno ovih dana sam to radio, čisto da bih video kako ovaj sat izgleda, kako se ponaša, ali neverovatno dobro deluje kada vidite da hronosekundara opisuje pun krug za 10 sekundi i taj visokofrekventni kalibar dolazi do samog izražaja. Kazaljke su lepo urađene, skladne su, idu u potpunosti u tonu sa belim brojčanikom i sa indikatorima, časovnim indeksima koji imaju malu luminaciju na sebi, a Zenit se na ciferu pohvalio detaljima da je ovo El Primero i da ima 36.000 vibracija po času. Zašto da ne? Kad je ovo jedan od najboljih hronoloških kalibara svih vremena, zašto ga ne istaći i na samom brojčaniku? Šta je sledeće za mene i za Zenit? Ne znam. U stvari znam, lažem. U septembru posećamo fabriku. U septembru ćemo snimiti posetu fabrici, uradit ćemo je na srpsko-engleskom, ajde da kažem, jeziku, jer je naravno intervju sa ljudima koji budu bili tamo, radit ćemo na engleskom, ću se ja truditi kako šetam kroz fabriku da vam predstavljam šta sve radimo, šta ćemo sve vidjeti na srpskom jeziku. Fabrika je ogromna, prelepa, nadam se prelepom iskustvu, ali sve do sada što sam radio sa Zenitom u poslednjih XY godina, naročito od kada sam postao njihov ambasador za ovaj deo Evrope, zaista ima smisla. Ukoliko želite možda da vidite ovaj sat ili da pričate o Zenitu, dobrodošli ste u Sat na ruci shop. Iako ne prodajemo Zenit, možemo ovde da pričamo i na tu temu ili vam se možda dopadne nešto drugo iz naše ponude, možda ovaj studio i prostor koji je namenjen zapravo za sedenje i za pričanje. Ovo je jedna klupa
na koji generalno ja sedim kada se popuni ova prostorija sa ljudima, tako da dobrodošli ste, imamo lepe knjige, lepe prostor, nadam se da vam se dopada ovaj studio u kojem ćemo u budućnosti snimati recenzije i ostavite mi komentar o ovom Zenitovom El Primero. Da li biste vi na mom mišljenju izabrali ovaj sat ili išli na Chronomaster Original seriju ili možda na Defy. Defy sam skroz zaboravio, nisam ga spominjao, međutim dobar sat, ali od Zenita ako nešto uzimate, onda uzimate njihov hronograf jer je to vrh same piramide. Hvala vam na gledanju, hvala vam na podršci, vidimo se Sat na ruci shopu, Kralja Petra 42.